Aromotac je imao prodavnicu idola, tih kipova, i jednom prilikom je Aromotac otišao na put. Rekao svom sinu Avramu, pripazi na prodavnicu i tako dalje. I ovaj je otišao na put i Avram je uzeo jedan štap, jednu motku i izlomio sve one kipove, a ostavio jednog kipa, njega nije slomio. Kad se otac vratio, on se šokirao, kaže, šta je bilo Avrame ovo? Kaže, oče, ovi kipovi se pobili između sebe, ovaj je bio najjačiji, on je jedini preživeo, ovi ostali su se svi su nastradali. Kaže, šta pričaš gluposti, kako mogu kipovi da se pobiju između sebe? Čekaj, tata, pa zar se vi ne molite ovim kipovima? Da ne tražite pomoć od njih? Pa ako i od njih tražite pomoć, šta je problem da se oni između sebe pobiju?